Možda izvadim ovaj šta? Otišao ti je dol? Otišao, haj van. Haj. Tako. Kako dole štap je bu? Ha? Kako štap je bu? A, vidio sam. Kolega? Sad ću ja, gdje su rukavice? Da ću ti tu. Evo ja im ovdje ostavim. Hvala, pozdrav. Ne daj mi da idem. Jeste, nije. Ha? Živi se sva prije. Jeste, vrti. A sam ćemo, nije to kasno. Kod auta je onda materijalno jebe. Odlično. Ovo je previše vući. Je lukovo? Je lukovo? Jel ti onaj konac ostao u kilatu? Ja. Neće otkinuti. Velika audica. Spas neće. Čupaj slobodno. A. Nije rekao da nije onaj od 20 kila konac. Ajde pa, ajde izađi na površinu gore. A puno ti jama mašina bila zakočena. Jel de? Joj, da si sekundu zakasnije odeš štap u vodu. Aha, otkoči je malo jevote, zvan. A moto je bolan 100 kila je konac. Svio kako kida. Diži ga Mersa. Diži da ga vidim, jebe mu mati. Jes, dobar. Kida, ajno. Nema šanse da spane. Ima jedno 30 kila u njemu. Dobar. Jesi vidio kako ide dol? Pa ajde. Možeš ti snimati jednom rukom. Samo ga tako tu drži. Bistro BH! Ima 30 kalija. Znaš kad bi ti otkrio? Nikad. Nikad, jel? Nikad. A ja ovo sad isto. Bistro BH! Čekaj, kolega. Je slizavo, majko. Daj ruku. Daj tropicu. Dobro si. Prestat ću ovo snimat, šta ću? A, kolega?